Mi ćemo ovaj A-sport otvoriti rukometnom pričom i posebno mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim večeras ispred rukometnog kluba Metaloplastika. Tu su trener Ognjen Jovanović i Vukašin Antonijević. Dobroveče i dobro mi došli. Dobro. Evo, momci, sjajno ste zatvorili proteklu nedelju, zapravo pobedom protiv ekipe Jugovića u Kaću. Veoma, barem po rezultatu, neizvesna utakmica, ali evo, posle prespavane noći sve bude lakše. Pa, Vukašin, ajde da krenemo od tebe. Kakvi su prvi utisci, koliko je zaista ovo bio vruć teren u Kaću? Pa, zaista vruć teren u Kaću, teška, napeta utakmica. Nama je značilo to skoro, mislim, ulazak u play-off i izborili smo se nekako na kraju na vrućem terenu, zaista vrućem. I navijači Kaća stvarno napravili su tu atmosferu da je stvarno bila jedna prava utakmica i na kraju smo izašli kao pobednici iz te utakmice, što je najbitnije. Svakako, za jednog mladog igrača zapravo te utakmice su veliko iskustvo. Koliko si imao šansu na terenu? Jesi zadovoljan svojom partijom? Zadovoljan sam svojom partijom, da. Mislim, mogli smo bolje i trebali smo bolje, ali dobro, gostovali smo na teškom gostovanju i na kraju je najbitnije da smo pobedili, ali sam zadovoljan i svojom minutažom i mislim da sam iskoristio svoje provedeno vreme na terenu. Na najbolji način. Ognjen, kao jedan mlad sportski stručnjak koji je već u prvoj godini dobio poverenje stručnog štaba Metaloplastike, zadužen si za fizičku pripremu pre svega. Pretpostavljam da je u ovom meču takođe od izuzetnog značaja, kao i u svakom, važna fizička priprema, ali evo da najpre prokomentarišemo kako si ti zadovoljan i zapravo svi vi u stručnom štabu utakmicom u Kaću. Pa, zadovoljni smo, dobro, ostvarili smo pobedu, što je najbitnije od svega. Jedno jako teško gostovanje i taj redosled utakmica. Imali smo prvo sa Zvezdom pa sa Vojvodinom, gde su i dve izuzetno teške utakmice bile. I onda ova utakmica sad je Kać poznat kao neugodan protivnik kući, gde su momci stvarno dobro izneli utakmicu, gde su kroz celu utakmicu se borili, igrali na jednom visokom nivou i ja i stručni štab smo zadovoljni dosta tim. Naravno, uvek može bolje, kako je Vukašin rekao, treba učiti zapravo iz tih nekih grešaka koje se ne bi trebalo ponavljati u narednim utakmicama. Pričat ćemo i o narednom protivniku, takođe jedna dobra, iskusna ekipa, ali vi ste već svoj cilj ostvarili, to je plasman u play-offu, ima da se odigra još nekoliko kola i svakako nećete posustati od novih pobeda. Ono što želim, Ognjene, da pitam, tvoja prva godina rada u Metaloplastici, kako je neko iskustvo kroz koje si prošao u ovom prethodnom periodu, najpre pripremni period, pa takmičarski ovaj deo, koliko to za tebe kao mladog stručnjaka zapravo u ovoj sferi posla znači i koliko si zadovoljen? Pa to je naravno jedno veliko iskustvo, pogotovo što je ovo moja prva godina i odmah sam sa fakulteta izašao u profesionalni sport, gde je klub pružio mi je šansu i to je jedno ogromno iskustvo za mene. Sad taj pripremni period i ovaj takmičarski, trudim se da se to iznese što bolje moguće. Momci rade punom parom, sve odrađuju kako treba, tako da ja sam zadovoljan sad kako ide to. Znaš kako, obično su svi na taj deo fizičkih priprema, ajde kažem, najtananiji, odnosno to im najteže pada. To Vukašin najbolje može da kaže, jel tako? Pripreme su najteži deo rada za svakog sportistu. Ali bez toga ne može. Jeste. E sad, ono što ja želim tebe da pitam, Vukašine, tebi je ovo već druga takmičarska godina u Superligi, svakako još veća minutaža u odnosu na prethodnu godinu i ti si sad malo iskusniji, stariji za jednu godinu. Koliko to za jednog mladog sportistu znači zapravo dobiti poverenje i dobiti mogućnost da igraš u seniorskoj konkurenciji sa znatno starijim igračima od tebe? Pa znači dosta i za napredak i za razvoj igrača i pre svega i ekipa pomaže, i ovi iskusni pomažu nama mlađima
i svi dolazimo. Dolazimo i ima još par mlađih igrača u ekipi koji isto sve više i više dobijaju minuta i svi iskoristimo to, mislim, barem po mom. Naravno, ali hoćete da kažem, zapravo ti si neko koga smo mi evo pratili od tih mlađih kategorija, tako pa je. Evo sada si konačno postao standardan prvotimac, zapravo igrati najveći rang takmičenja u 100 metaloplastika je, ima izlazak i na evropsku scenu, pa takmičenje u kupu, znači veliki broj utakmica, na neki način i sam rad i trening sa prvom ekipom je veliki pomak, kada ne pričamo o dobijanju šanse na terenu, je li tako? Tako je. Mislim, moram da kažem da je stvarno rad odličan i da pohvalim i Ognjena da je na fizičkoj spremi radi odlično, radi svoj posao na visini zadatka stvarno i ostatak stručnog štaba. Stvarno radimo dobro i mislim da će se to kasnije sve isplatiti i da ćemo ostvariti naš cilj. Ognjen je neko ko dolazi zapravo iz rukometnog sveta nakon završenog stručnog usavršavanja, jel tako? Evo sada rekli smo ovaj tvoj deo vezan za fizičku pripremu. Na šta momci najviše reaguju, šta im najteže pada? Pa ja kako obično ti treninzi ujutru, to trčanje, to dođu uveče sa treninga, malo i umor stigne i sve i onda obično tako ti treninzi ujutru, teretana, to im onako teško pada, ali kao što si rekla, dolazim iz te okoline, igrao sam rukomet, tako da znam šta, kako se osjeća i kroz šta prolazi, onda tu malo kroz priču, kroz neke korigovanje treninga dovedemo da svi budu zadovoljni i da se sve odradi što treba. Tako je, treba balansirati, naći najbolji modus. Ali ono što još želim tebe da pitam, rekao si jedno novo iskustvo za tebe, zapravo ceo sistem takmičenja, igranje, kasnije sad play-off, pa uporedo takmičenje u kupu, pa evo izlazak na evropsku scenu, znači dosta utakmica. Svakako da je teorija jedno, a praksa drugo. Praksa je drugo, baš tako. Dosta to sve u teoriji stoji kao sad tu treba to odraditi. Međutim, kao što kažeš, dođu neke neočekivane utakmice, pomeranje nekih kola da se odigra sredom ili kao neki turnir da se odigra. I onda dosta je to jako teško uklopiti, ali snalazim se. Sada je u hodu, što bi rekli. Naravno. Mlad stručni štab metaloplastike i svakako treba strpljenja, rad uvek donese rezultat i prosto ekipa koja se napravi preko noći je kratkog daha, može ona biti sastavljena i od vrhunskih igrača, ali ovo na šta se metaloplastika pre svega odlučila kao korak jeste ta neka baza od sopstvenog igračkog kadra. Evo, momci dolaze, pred njima je zapravo prava budućnost. Vukašine, dobre partije u dresu metaloplastike su ti poslužile i da dobiješ poziv nacionalnog tima, da nosiš dres reprezentacije Srbije i to je uvek motiv više za jednog mladog igrača, ali tako? Tako je, to je velika čast i privilegija igrati za svoju državu i već 2-3 godine smo u mlađim kao pionirskim, sa kadetskim, bili čak i u juniorskim reprezentacijama, to znači mladom igraču dosta i da se razvija dalje i da svima znači jednostavno da nosi grb svoje države na grudima. Tako je, apsolutno. Ono što želim Ognjena da pitam jeste, već naredni protivnik je ekipa Dinama, je li tako? Još jedna žestoka utakmica, ali svakako malo rasterećenije, uslovno rečeno. Ja znam da ovi momci uvek žele da se dokažu i da to pokažu na terenu i ostvare pobedu. Pretpostavljam da je od danas već sve usmereno ka novom protivniku. Jeste, tako je. Danas imamo jedan slobodan dan, malo momci da se oporave od gostovanja. Sutra, kao i obično, nastavljamo pun kapacitet, trenira se, polako smanjujemo intenzitet pre utakmice tamo i dolazimo, nadamo se, spremni za Dinamo tamo u Pančevu. Dinamo naredni protivnik? Da, Dinamo naredni protivnik, sigurno je još jedno teško gostovanje. Mi idemo tamo da pobedimo, svaka naredna utakmica nam je isto, nećemo se opuštati, idemo do pobede.
i očekujem dosta tešku utakmicu u Pančevu, ali spremamo se, kao što ste rekli, ove nedelje za tu utakmicu. Već je sve usmereno na to. Naravno, ja vam se mnogo zahvaljujem što ste izdvojili vreme da budete moji gosti večeras, iako je slobodan dan, ali obaveze nalažu i ovaj deo odgovornosti. Mnogo vam hvala, zaista. Hvala. Ja volim da kažem da mi uvek iz ovog studija ili ispraćemo ili dočekujemo pobednike, tako se nadam da ću vas ispratiti sa srećom za nove bodove u Pančevu, jel tako? Pa se vidimo ovde da rezimiramo završetak ovog prvog dela takmičenja. Mnogo sreće i hvala vam još jednom. Hvala vam na pozivu.